Putarinu da platim. Karticu. Kartica je nevažeća. Molimo vas platite drugom karticom. Kako je nevažeća? Uspela sam. Krećemo iz Beograda za Tenerife, trenutno je 29. april. 2:46 ujutru, trebala sam da krenem s ekipom, oni idu kombijima. Oko 11, pola 12 su krenu iz Beograda. Krenula sam bliže 3 sata kasnije u odnosu na njih. A sad ćemo da vidimo u Milano koliko će stići kasnije u odnosu na njih ili ćemo da stignemo u isto vreme. Evo, stigla sam ih. Pomošite! Ćao, dedo! I sad se krećemo ka Milanu, imamo još malih 300 km i posle toga letimo preko pola okeana za Tenerife. I stigli smo u Milano.